Pa i sad. Moram istići nešto, brate. Evo, 2015. godine. Proganja me vojni odsek, brate. Da mi uruče neke pozive za vojne vežbe, ratne rasporede. Da nisam znao da smo u ratu, brate. Mora su jako očajni kad trebam ja, stari komando, da bacam bombe, brate, i da kopam sa onim malim ašovom neke rupe. Plus, evo te, ja sam bio u vojsci pre 3 države. Ja sam bio u vojsci Jugoslavije. Kaki kurac vezi jedan s ovim? Što ne zovu one klince, brate, tatine sinove, ono, znaš, slikuju se face s pištoljima, brate, nek idu oni malo, brate, 2 nedelje ne kopaju, nek bacuju bombe, rasklapaju kalaš, dižu zastav u 5 ujutru i džugiraju smrdljivece, brate. Što mene zovu, brate, kakve budale, no naravno ne primam ja to, brate, ono, prijavljam sam kod matoraca, brate, pa ono, kevi ga otrao kurac kad vidite pozive. Ali, jelem, napišem ti ja status na fejsu ove, brate. Pazi, javi se indijanci, brate, ono. S pravdanjima, znaš, kao, nisam ni ja za to, ali sam bio zbog da, ne znam, ne bi platio kaznu, ne bi, znaš, ne bi me tretirao neko. Znaš, mislim, to su kao oni ljudi, brate, znaš, kao, ja ne volim Vučića, ali moram zbog, ali, nema ali, brate. Ne, kad kažeš ali, pogađaj sve. Razumeš? Pokušavate pravdati, brate, svoja govna, svoje, baš nemanje svoje ja, pokušate pravdati, nema, brate. Ste neki muda, brate, kurci, držite se svojih reči, svojih principa, ne? Onda ste spremni, jel, te principe da iskorite do kraja. Znaš, nisi za vojsku, ne ideš. Pa makar po cenu kazne, privođenja. Ne glasaš za Vučića, ne glasaš. Ne, ali izbog posla. Možeš misliti, brati, u Srbiji sad možeš naći posao kad hoćeš, po ljudi otišu u Nemačku, evo. Ne glasam. Takve ljude, ti što nemaju svoje ja, što gledaju svoje principe, pravdu i gluposti sa ali. U srpskom jeziku ima jedna sjajna reč. Pička. Kapirate? Puna je Srbija pičketina, brate, zbog tog smo tu gde smo. Prvi od mojih life coach savjeta, ne budite pička. Biće vam mnogo bolje. Zapratite me. Facebook, Instagram, YouTube, tamo je life coach. Ne budite pički. Pička vam materina. Malo umna. Aj, peace.